Umetnička galerija u Kruševcu i bilo je to
Svi smo stigljeni tako na početku. Dobro. Pa sam kratila. Samo jedan mali onako uvod i da
na ovoj izložbi, pa ću vas posle naravno prepustiti Vladimiru da onako se tu prošetamo kroz ovaj prostor i kroz izložbu. Ono što želim samo da kažem, jer evo, vreme je pobedilo, pa sad negde se u ovom od poslednjeg dana izložbe na zatvaranju njenom sam, možemo da govorimo o jednom otvaranju, to moram da napomenem, jer je na današnji dan pre 55 godina otvorena u ovom prostoru Umetnička galerija u Kruševcu i bilo je to jedno vrlo lepo svečano otvaranje koje je kako je tada ovaj, to bio red, ta vest je izašla na naslovnoj strani novina koje su izlazile u Kruševcu i izložbu je otvorio i galeriju tadašnji predsednik opštine, Radovan Bato, pomognite mi, Stojanović. O izložbi, izložbu je otvorila kustos muzeja, u stvari tada moderne galerije, i izložba je nosila naziv i bila izbor iz zbirke moderne galerije, 41 delo posleratnog jugoslovenskog slikarstva. O izložbi i predavanje nakon izložbe sutradan držala je koleginica Marija Pušić. Od tada, evo već ja 55 godina, to sam nekde nešto malo pre rekla, galerija pokušava da pobedi to neko vreme ili da vreme pobedi galeriju, pokušavajući i nastojeći svih ovih 55 godina da uhvati korak i vreme sa onim što je savremena, pre svega srpska umetnost. I da to nekako pokuša da predstavi pravovremeno ili nekako u skladu sa tim dešavanjima. Naravno, nekad je vreme pobeđivalo, nekad su neke okolnosti, da. No, ovde nekako smo tu u skladu, jel? Jeste da se Perić već 30 godina bavi, tri decenije ima tome i više, bavi izlaže, bavi ovim čime se bavi, jel, umetnički izlaže, ali uspeli smo da na ovoj izložbi koja nosi naziv Vreme je pobedilo, se nekako postavimo, se suočimo, jel, i sa tim vremenom, sa prolaznošću i pre svega meni se čini, jel, tamo gledajući druge neke i posmatrajući neke druge radove koji su u komplet izložbu kako u skladu, da ponajviše u stvari govorimo o toj prolaznosti, o načinu na koji mi te predmete iz toga što je prošlo i vreme i predmeti ideje, na koji način ih tretiramo, na koji način ih shvatamo, koliko su te okolnosti promenljive ili koje utiču i na naše, na kraju krajeva, sećanje i na to neko vreme. S druge strane, u tom da pomenem, Perić izlaže od 86. do 96. pod jednom firmom, jel, Talent. Od 96. do 2006. kao grupa, jel, se potpisuje Talent Factory.
I od 2006. bilo je oročeno na 2016. bila je retrospektiva u Subotici Jesenas, je bavi se izlaže muzej Muzejem detinjstva. Ovde je, naravno, u tome mu se pridružila od 2013. posebno izlažu zajedno i u tom kolekcioniranju Milica Perić i u kolekcioniranju i u pravljenju izložbi i u njihovom predstavljanju. S druge strane, ono što, opet da napomenem, je drugu stvar, da ta apropriacija u umetnosti, to kolekcionaranje, čime se u osnovi stoji rada Perićevog, je u stvari, su neke prakse koje su u modernoj i savremenoj umetnosti poznate. Tu se zaista kroz i taj segment možemo da pratimo te tokove i ono što je karakteristično za savremenu umetnost i modernu. Znači, tu su pitanja originalnosti, pitanja preuzimanja, pitanja tokova, svih onih tokova i onoga što je karakteristično, što karakteriše savremenu umetnost i način na koji umetnici te predmete kolekcionirane uvrste i, što bi rekli, preprave i ubace u kontekst savremene umetnosti. To je ono što je karakteristično i što stoji u osnovi rada Perića. Ono što je plus zanimljivo ovde, meni bar i što je, zaista nas je Perić i Vladimir i Milica, taj neki omaž koji su napravili ne samo podsjećanje na to neko, jedan privatni segment, lični segment života, detinjstva Vladimira Perića, nego i taj neki, kada smo naš kolektivni, na kolektivno sećanje, ali i omaž i Kruševac, u smislu da mi ovde imamo u ovoj sobi, odakle ćemo početi šetnju kroz izložbu i razgovor sa umetnikom, imamo omaž jednoj, pre svega, porodici, jednoj radnji, prvoj sajđijskoj radnji Karakuševića, koja je osnovana 1852. godine u Kruševcu i koja je posle vek i po nestala iz Kruševca sa smrću do poslednjeg sajđije. I Perić je naravno tu za porodicu vezan lično, ali i ovo na zidovima su ostaci njegovo, u stvari, njegova zaostaština, odnosno njegovo nasledstvo, Perićevo nasledstvo iz radnje, iz te kuće, pre svega porodične Karakuševića, za koju znamo da je bila jedna od najlepših i najviđenijih građanskih kuća sa, mislim, zidana, da je bila zidana negde na samom početku, početkom 20. veka i bila je ovde na uglu Zakićeve i Kosovske ulice. Nažalost, danas je nema, na njenom mestu je nova zgrada nikla. I
divno je ovo što utoliko smo počastovani i ovom izložbom i time da je kroz ovu izložbu jedan segment posvećen ne samo ličnom, nego, kažem, naglašavam tom, segment posvećen samom gradu i Kruševcu u kome se gradu, u kome se izlaže. Ja neću više da pričam, prestajem. I preterala sam. A ono što negde, sad Vladimir će pokušati da na svoj način vam približi, ali s druge strane naravno postavljate pitanja, razgovarat ćemo. I ja moram samo da mene mnogo zanima da do kraja negde razgovora čujem šta je sa onim oročavanjem muzeja jedinstva do 2016. A s druge strane ovde su možda samo jedno dva rada koja pripadaju tom kontekstu muzeja detinjstva. Neće više. Dobro, ja ću početi od početka. Dobro, evo ovako samo da objasnim, očito je vezu sa Karakuševićima. Ja nisam htela da... Ja sam rođen u Zemunu, ali sam odrastao u Kruševcu zbog toga što su bakri i deka bili u penziji, pa sam ja mogao da u tom dvorištu koje je 100 metara odavde se igram, dok su roditelji bili zaposleni. Tako da, praktično ja sam, od neke svoje druge godine pa do neke pete, otprilike proveo u Kruševcu. Sad manje ili većim prekidima, ali otprilike tako. A onda se već spremate za školu i morate da ste u gradu u kome se to dešava, to je u Zemunu. Dakle, samo da pronađem vezu. Moja majka je rođena u Kruševcu i njeno devojačko prezime je Kočvaroš, ali to je zato što je bio taj brak mešani nekakav, a moja baka, već njeno devojačko prezime je Karakušević. Tako da je u stvari od tih, ne znam koliko ih je bilo, dece, devetoro ili tako nešto, devet Karakuševića, jedna linija je ta bila sajđijska, tako da je to moja baka bila sestra od Dobrice Karakuševića, koji je pretposlednji sajđija, a poslednji sajđija je njegov sin Aleksandar Karakušević. Koje godine, ja ne mogu sad se sjetiti? 96. 96. je izvršio samoubistvo. Ovo što vidite u ovoj sobi su fotografije Fioka koje su autentično pronađene u kući Acinoj kada on već nije bio živ. Mislim da je to, kada je to bilo, kad se ne došlo? Ne, nije baš neku godinu, to se zaostavština umuljala i tako. Uglavnom, taj pult sajčijski je stajao tu premet iz radnje koja je bila, ne znam koja je to ulica. Poslednje je preko puta opštine bila, gradila mele, a prethodno je kao što je ovde na ovom plakatu izložbenom već prostoru, bila je prvobitno na mestu sadašnjeg dele, odnosno Maksija. I kada je radnja zatvorena, taj ceo inventar je prešao u podrum kuće i posle te ostavinske rasprave bilo jako puno naslednika, onda se tu svašta dešavalo, nije za priču. Uglavnom, ja sam nekako shvatio da moram arogantnije da uđem u taj konflikt, mada ja nisam direktan naslednik, znači moja majka jeste, ali pošto je, njih četiri sestre, da skratim priču, uglavnom ja sam pošto poto želeo da spasem taj alat i sav materijal iz radnje. Ovo su, dakle, fotografije Fioka, autentično kako je to prebačeno iz Kruševca u Zemun. Znači, ja sam to nekako zapakovao da se ne bi previše u transportu izmučkalo. To je, dakle, jedan na jedan veličina, tako izgledaju u prirodne veličini su Fioke.
i iza svake fioke, ali iza svakog ovog planina, nalazi se po jedan deo, zato što ovaj, neki delovi nisu pronađeni u fioci, nego u tom stolu, tako zatureni su bili negde, mislim, ja kad sam to sve rasklapao, onda sam vidio da je uvek nešto zapelo između dve fioke ili šta već. Tako da ovaj, svaka ta fioka ima ispod sebe neki element od sata koji je zaglavio u tamo. Ovo je isto nešto što je sa zidnog sata preostalo. Ja sam odrastao u sobi u kojoj je bilo pa bezmalo jedno 50 zidnih satova, onih velikih drvenih tako, i ovaj, taj zvuk je ostao do danas u meni. Nažalost, jedan jedini sat je sačuvan iz cele te ovaj, kruševačke kuće i on se nalazi kod mene u sobi. A ovo je taj neki ciferblat koji, ne znam kako je samo on ostao od celog sata, uglavnom ovaj, to je jedino što ima firmirano ime radnje i tako. Ovde u ovoj fiočici se nalazi fotografija Aleksandra Karakuševića, on je u toj nekoj fioci, ja to držam neke osigurače i neke stvari koje nisu za satove, znači osigurači za radnju i svoje neke fotografije za neka dokumenta, tako da ovaj, ta oštećena fotografija koju ne mogu da identifikujem osobu, mislim da je njegova majka. E dobro, pošto sam ja, kažem, odrastao sa satovima i ovaj, kasnije, kad sam počeo da studiram umetnost, ja sam upisao grafiku i fotografiju i još na prvoj godini ja sam počeo da koristim vreme kao alat. Znači, u redu imali ste kiselinu da biste napravili grafičku ploču, vi tačno ovaj, kontrolišete šta će kiselina da nagriza. Međutim, ja sam posle te neke serije tih nekih ajde, prvih školskih vežbi ovaj, otišao u eksperimente i tražio sam ploče koje već na sebi imaju tragove vremena. Dakle, razne oštećene stvari koje su stare 50 i više godina i one su, kada bi se otisnule, govorilo je o tom nekom vremenu koje je prošlo kroz njih. Tako da sam počeo sa tim nekakvim, da kažemo, ready-made-om, znači to su stvari gotove za upotrebu, to nije bio neki šamovski ready-made, kako ga ovaj, poznajemo iz enciklopedije. Ovaj, ja sam aranžirao neke stvari, da kažem. To je, recimo, sad prelazimo na ovaj drugi rad. Ova 3D tapet, on je aranžiran na element. On je čitav napravljen od delova futrola od analognih fotoaparata. Ako se sećate kako je to nekad bilo, fotoaparat ima kožnu futrolu i ovaj, kada se ta futrola odšije, dakle ima neki princip destrukcije do konstruktivnog, znači razne stvari se rasklapaju, e isto tako i ova ogromna kolekcija fotrola, dakle to je sve kupljeno na bubljim pijacama, stotine i stotine fotoaparata zajedno sa fotrolama, ovde je izloženo nešto što je, eto kažem, 3D tapet za fotostudije, dakle sve su to elementi nečijih uspomena, dakle nije više porodična stvar, nego neki drugi ljudi su radili, snimali rođendane, nove godine, proslave, sve i svašta, letovanja, zimovanja. I ovo su ostaci tih uspomena, odnosno jedino što je ostalo. Dakle, kad ljudi više nisu živi, a rodbina baš nešto ne vodi računa o njihovim stvarima, onda to završi na buvljaku, odnosno u kontejner, pa onda ovaj, cigani skupljaju to, da ne su na buvljaku, i onda se tako to skuplja. Ne možete kupiti od jedne 1000 komada, dakle to je 20 i nešto godina sakupljeno. I onda je prezentovano kao aranžirani ready make, znači taj izraz sam ja izmislio još pre možda 20-ak godina i vidim da neki istoričari umetnosti sada već počinju da koriste taj termin zato što to nije dišanovski redimet. Mislim, znate o čemu pričam, pisao i šta već. Dakle, nije ta vrsta redimenta. Znači, potrebno je nešto da vi uradite sa time da bi to postalo
taj rad koji funkcioniše u prostoru. Tako da je pozadina te priče je ovako, kao što sam pokušao da vam objasnim. Razne druge tapete postoje u našem opusu, kad kažem našem, mislim i na Milicu, a i ja sam ranije dosta instalacija radio. Te kažem, vreme je u isto vreme i alat, i materijal, i tema. Znači, tako nešto bi definisao tu stvar. Onda idu ove neke, da kažemo, porodice, raznorazne porodice srodnih materijala. Ovo je ratarska porodica i napravljena je od tri kudaka, od tri ove motičice, koje čini mi se liče na porodicu, ne znam ko primećujete, ali zapisano je negde istorija od ne znam kog radnog veka u njima, dakle to je sigurno radilo nekih 20-30 pa i više godina. I to je jedna od tih porodica, dakle imamo u kolekciji nekih 200 možda budaka, ali to je sad za posebnu izložbu sve njih prezentovati. Ovako je samo dve porodice. Porodica magnetofona je ova sledeća. To je bilo izloženo i u paviljonu našem u Veneciji, za vreme 55. Venecijanskog bienala. I vi kad kupujete magnetofon, ne znate da li ćete, kažem, tom destrukcijom doći do konstruktivnog. Jednostavno, kupite nešto što tek kod kuće razvalite i shvatite da ili poseduje lica ili ga nema. Znači, ne možete po uređaju odmah znati da li će nakon skidanja svih ploča i šrafova se pojaviti lice. Tako da ovde je od nekih možda desetak magnetofona sklopljena porodica od ta tri koji su imali lice tate, mame i deteta. Jel ima li još nekih pitanja u vezi ovoga, pa da idemo dalje? Ja sam propustila da sam ostali najam da kažem ja o izlaganja i ovo što mislim. Dobro. I evo, obavestiti se u kad malo buja. Ne može sve da se kaže, dobro. E, dolazimo do rada koji se zove Utroba vremena. Utroba vremena, vrlo je jasno, tako 12 oklopa kovrnjača od male ka najveće, mislim 1 sat, 2, 3, znači negde ako je sat ili kalendar, recimo simbol vremena, onda tom logikom smo napravili rad koji opominje zapravo da sve nekako to izgleda da je sporo, ali na kraju život proleti. Ovaj mehanizam iz sata radi, vidite kako je otkucalo, da je malo tiše, čuli biste ga kako otkucka. On tačno može da se ugradi u oklop kornjače. Znači, tako je napravljeno, mislim, dimenzija je takva da baš u one kamere oklop može da se ugradi sa sve te četiri noge. Ovde originalno nije mesto za noge. Samo je ovde bi trebalo da budu zvone. Međutim, kad od dva mehanizma sastavite jedan, onda dobijete taj kostur kornjača koji odbrojava to vreme, a ovde su te mrtve ljusture nekadašnje životke. Sledeći rad je grafika Margita, to je digitalna grafika Margita, to je isto deo sata, ako vidite, zadnja strana kućišta budilnika i liči na dečije lice, ajde da kažemo tako. Da je mala deca, ima i tako malu veću glavu, i nasmejana su, a to nosi naziv Margita po moje čerke. Plakat na kome vidite radnju ili ne vidite, ovde je bila ta sajtijska radnja prva koja je bila u Krušicu, pa kada je srušen ceo taj kvart i izgrađeno nešto, onda je prebačeno preko puta opštine. Sledeći rad je video rad Sofija. To je video rad naprav
pravljen po jednoj jedinoj fotografiji pronađenoj na Google pijaci, koja je sa prednje strane imala jedan čitav razred devojčice u narodnim nošnjama, koje su na proputovanju kroz Srbiju, i ovo je Oplenac, crkva u Oplencu, i one stoje na stepenicama kolektivno tako. Ono što je zanimljivo nije to što je Oplenac i što su deca, mislim, toga imamo nekoliko stotina fotografija ispred Oplenca, raznih ljudi, nego druga strana, znači revers fotografije, na kome je, da kažemo, oporuka Sofije Vlašić. Ona se seća, ona 60 godina kasnije piše na poleđini fotografije hemijskom olovkom. Znači, tad kada je fotografija snimljena, nije postojala, nije postojala hemijska olovka. Ona se seća, dakle, 60 godina kasnije, evo sad ćete videti celu fotografiju i vrlo brzo će, ovo namerno ovako treće, da ne mislite da je. Sofija se, znači, 60 godina kasnije, 97. Ona piše tu svoju oporuku. Kaže da je to bilo 37. na Oplencu, to je neka četvrta školska godina. Fotografija je oštećena, sad tu ide deo teksta koji nisam shvatio šta je, kaže oštećena na bazi 97. u ratu. Ne znam to što zna, evo vidite, 37. godine oštećena na bazi, 94. u ratu oštećena. Vlašić Sofija, Zemun, Prvomajska 15. kroz 1. 97. godine i staviti u sanduk kad umre. E, to je nešto što nikad ni na jednoj fotografiji nismo videli, a imamo u kolekciji nekoliko stotina hiljada fotografija. Tako da, očigledno... Želja se nije ispunila. Ne želja, nego to je, kažem, oporuka, to je, pa da, u stvari, to je poslednja želja, ili kako se to već može nazvati, jednostavno, rodbina je valjda uzela nakit, nekretnina je prodala i Sofina stvari je zavrljačila, pa nije na bubljak, nego u kantu za đubre, pa onda cigani kopaju po kontinjerima, ono tako, da. Kontejner, kontinjer, pa onda opet donesu na bubljak. Tako da, eto, ta fotografija poseduje nešto što nigde nismo videli, verovatno negde još postoje takvi primeri, ali ne znam, ta nekakva nepravda, mi smo morali nekako da je na bilo koji način ispravimo, ne da ispravimo, ali da bar ublažimo efekat te nepravde na taj način što ćemo posvetiti potpuno nepoznatoj osobi jedan videorad. Dobro, i sad nam ostaje još ova poslednja. Da, ovo je sad ovaj deo koji se odnosi na fotografiju. Pa da, ovo je department za fotografiju. Mislim, ne znam, od svih stvari koje je čovek izumeo, meni je fotografija najveći izum. Pošto je tu negde jedini put uspeo da prevari vreme, znači ne da ga pobedi, ali da ga prevari. Znači to nijedan drugi proizvod nije uspeo da uradi vremenom. Znači da ga negde Dobro, kamera beleži i energije ljudske. Pa kamera je nastavak fotoaparata. Slažem se, ali beleži i glas, zvuk. Dobro, i to je patent, ali znači već kad je pronađen model kako da se zamrzne nešto trenutak u vremenu, onda nije bilo dalje teško pronaći pokretnu sliku ili zvuk, jer mislim, fotografija je pre zvuka nastala, da tako kaže. O čemu se radi ovde? Ovde se radi o stotinama fotografija razreda iz raznih podneblja, što Srbije, što okolnih zemalja, Mađarska, Rumunija, mislim dolaze, znači sa svih strana dolaze materijal na jezu. I te osobe se međusobno nisu nužno poznavale, dakle,
ako to nije na istoj fotografiji da su neke dve, tri osobe, znači one se verovatno nisu poznale. Fotografije su iz raznih perioda, u raznim mestima snimljene. Tako da mi smo puno tih generacijskih razlika, da kažem, ispresovali u taj jedan rad, išli smo logikom biranja interesantnih lica. Znači, ne uvek lepa, ali interesantna karakteristika, ne neka karakteristična lica na od celog razreda, dakle, ono to nekom sajđijskom lupom, vi pronađete lice koje odudara od svih nekakvih prosečnih fizionomija. I dobili smo taj nekakav imaginarni razred koji nikad nije pozirao jednom fotografu u isto vreme. Dakle, to su sve različite fotografije, različite, kažem, mesta i različiti periodi. I mi smo napravili taj nekakav elitni razred gde su razne interesantne fizionomije na jednom mestu. Pa onda je tako smišljeno da ne bude fotomontaža, da ih sad uklapamo i ne znam šta, menjamo po nekoj fotografiji, nego da one budu samo portretom prisutne, a da glume da su zauzele po pozu poziranja razred. Ova dva druga rada su opet ta metoda destrukcije konstruktivnog. Idete na rizik, dakle fotografije koje pronađete urobljene, sada rasklapate praktično, ne znate u što se upuštate, nekad se nešto desi, nekad je apsolutno sve prazno iza. Dakle, ti slojevi, poleđine slojevi, ti koji su davno uramljeni, onda počnete da otkrivate, recimo, evo taj kartor, ovako je sa zadnje strane, znači udarena firma uramljivača, onda kad otvorite taj karton, on evo je prazan, ali postoji malo parče kartona koje je ubačeno da još više stisne fotografiju, i onda vidite da je to nešto iz radnje, bilo da je uramljivač lepio nešto preko nekog papira, pa onda nešto je računao, tako sve. I to je davno zarobljeno onog momenta kada je doneta fotografija na uramljivanje i nije bilo vidljivo 50, 60, 70 godina. I vi praktično onda otkrivate sva ta tutkala i rukopise i posvetu. Znači, tu posvetu niko nije video od momenta kada je uramljeno. Dakle, jedno 60 godina je to bilo sakriveno. I na kraju dođete do čiste fotografije bez stakla, bez ničega. Tako da, eto, to je jedna situacija, ovde je još više stepena ovde toga napravljeno, gde vi otkrivate i dalje, ne bog zna kakve rukopise nešto, ali opet sve te nekakve elemente posebno imate. Ko bi rekao, to je tako jedan mali ram i mislite da nema tu šta da se gleda, ali eto ta prašina koja je 60-70 godina se slagala na tom staklu koje deluje da je potpuno providno, onda vidite u stvari kad vi stavite ispred kamere da ima tu patinu koja je jako stara. I na kraju video rad Trio se zove. I sad obično svaki put kad bi smo to pokazali, svi bi naterali sebe da vide 5 minuta rada, misleći da je do kraja cveće. Na netoj vremenskoj odrednici se stvar menja i vi shvatate da u stvari to cveće nije groblje, nego je Biedermeier, što se baca na venčanju. Ali sad, u tom drugom delu videorada, poziraju mladi mlada sa istim tim buketom i istim redosledom, znači tako. A pitanje, uvek kada bismo to izlagali, uvek je bilo pitanje, dobro, njih je dvojka, zašto trio? Pa to je fotograf i taj treći, pošto to je jedna od retkih stvari, od trenutaka na svadbi, kada se izdvojite od cele svite i onda ste samo u tom intimnom društvu kao fotograf i
dakle, trio, a onda je Schubertov trio u pozadini ovo što svira. Tako da, ovaj, eto, to je isto jedan deo. Ćora se ne mogu da vidim se to. Istim redoslovno, dakle, kako je bilo izdvojeno ovaj tip u peti, tako se sada ovaj, do kraja videa rada oni mišu jedno za drugi. I ovo, Schubert je sa ovim ritmom dobar posao radio, ovaj, mogli smo da montiramo. Inače, celu kolekciju smo pronašli na Novom Beogradu, na Buvljaku, i to je isto bilo jako tužno, jer vidite, shvatite u stvari po toj gomili fotografija koja je našao se ovo nikad gotovo. Ovaj, bilo je leto, pa se cigari nisu greli na to, inače, kad je zima, onda se greju na fotografije. Ovaj, bilo je jako tužno, zato što vi shvatite koju god fotografiju da uzmete, ima pečat istog fotostudija. I vi shvatite da je isto neko umro i da je rodbina to zavrljačila. Tako da ja nisam imao novca tada, niti mogućnost da to prevezem. Uglavnom, uzeli smo Ljulja Konjiće, ne znam, tako, ovaj, mlad, mislim, to venčanja i, i tako još probrali smo nešto što smo mogli, inače da smo imali mogućnost, uzeli bi sve, celu količinu. Ali isto, dakle, nešto što je vreme napravilo, dakle, vi kad nešto snimite, kad imate fotoradbu, nešto snimite, obični ljudi dođu po to, nekad ste vi zadovoljni time što ste uradili, pa napravite kopiju sebi, pa to ostane u radnji. Ali, mislim, taj protok fotografije je ogroman, ali šta vam ostaje u radnji? Samo fotografije koje ste vi sebi napravili kopiju ili onaj materijal koji nisu došli? Opet, iz kog razloga neko ne bi došao po to, znači nisu baš uvek veseli razlozi zašto neko ne dođe po ove. To je uglavnom, eto, to neko vreme nagomilano, dakle ta radnja je opet, ko zna koliko je egzistirala, mislim, možda čitav vek, i onda je ovaj sve to otišlo u đubre. Tako da, eto, to je jedan ovaj rad, opet posvećen, u saradnju sa vremenom je napravljen, dakle mi stalno nešto sarađujemo sa vremenom, ali mislim da će se okrenuti da imaš savezin protiv nas. Da, meni je ovaj, to kad su bile da su samo fotografije, bila divna ova izložba u muzeju u Krivenju. To sad koliko ima već? 2009. Koja je bila baš samo su bile fotografije. To se zvalo preuzete uspomene, zato što, da, ja sam ovaj, pre 25 godina možda kad se sad osvrnem, pre jedno 25, možda i više godina počeo da skupljam stare fotografije. Ovo, isprva nije to bilo tako definisano kao sada, ali tako, ne znam, Ljulja Konjić, deca sa Ljulja Konjićima i deca sa igračkama, to mi nekako bilo ako potresno. Ja sam imao, eto kažem, neke svoje fotografije baš iz Kruševca, gde su postale neke igračke i ja mislim da ne znam koje pare bi dao danas za te svoje autentične igračke. I kad je došlo do toga da sada pregledamo šta je ostalo, mislim, od nasledstva, ja sam sve prevrno ne bili našao par nekih igračaka koje su zabeležene fotografije, nisam našao niti jedno. Našao sam doduše neke druge koje sam zaboravio da su postojale, a onda kad sam ih ugledao, setio sam se da sam se igrao sa njima, ali one nisu na fotografiji, na fotografijama. A eto kažem, isprve je počelo sa tim kolekcioniranjem tako dece i igračaka, i onda je došlo do neke sistematizacije i ovaj, kad se to desilo do pre nekih 20 godina, onda je baš ovaj, sa odlazilo na Buvljak u lov na
na takve stvari, znači ne bilo šta, nego vrlo programno već u samom, u samoj budovini, a onda naknadno bi bilo sortirano i artikulisano šta sa time da se uradi. Tako da je u Muzeju primenjenih 2009. bila izložba pod nazivom Preuzete uspomene, tako je to ništa nije bilo lično moje. Bile tuđe uspomene koje da, sam... Ali su bile klasifikovane onakve da, fotografije da, sa da, tematskim... To je ustrojavno, jako obimna izložba, celo prizemlje je bilo, dakle, da, u stoji nešto formata, 1,70 m, u svakom bloku je bilo, pa šta znam, jedno, bar 9 ove, fotografija 3x3 i jedna velika kao predstavnik te, te grupe. Recimo, ako su kostimi, onda je bio dečak i devojčica, 26. 28. ne znam šta, nešto u kostimima i onda jedan format 1,70 m posvećen malim fotografijama koje su takođe deca u kostimima. Ovo, i tu je, pošto je to bila izložba muzeja detinjstva, to, to su samo deca bilo. Mislim, naravno uz odrasle, roditelje ili koga već rodbinu, ali to su sve bila deca. A ovo sada što radimo za Novi Sad 2. februara u Novom Sadu, imamo nešto što zovemo Mala istorija fotonagona. I tu pokazujemo ne samo decu ispred fotoaparata, nego i odrasle. Šta su sve ljudi smišljali i tražili da poziraju, ili šta su smišljali pa ovaj, oni uzeli fotoaparat pa nekog drugog ovaj, snimali, što autentično, što režirano. Znači razne grupiranja, razne situacije, ovaj, i onda tako napravili smo tipološki, dakle seriju sličnih događaja, sličnih motiva, i tako će isto biti u blokovima, ovaj, po jedna tema. Da, to sad izgleda onako kao je ovo prilično jednostavno, a u stvari su iza toga decenije i godine nije, da, nije, nije jednog bez prikupljanja, a proto mi na osnovu toga jednog promišljanja šta, kako, šta pa sa čime, sa time, kako... Da, da, ali šta je ošto sa time? Ja poznajem jako puno kolekcionara svega i svačega. Znači, evo sad, da, da probam na brzinu da se setim jedno desetak stvari. Šibice, kutija od šibica, odnosno ona ilustracija. Znači, jedno 20 ljudi poznajem koji to skupljaju, koji imaju veće ili manje kolekcije, ali jako zanimljiva tema. To su male ilustracije, često vrlo vrhunska grafika je aplicirana na, na te stvari. Znači, u istorijatu, recimo Jugoslavije, vrhunski umetnici su se bavili ove time, kao i filateliju. Pa onda to, već te poznate hobije, da ne nabarem, numizmatika, ovaj, filatelija, značke, privesci, bla, bla, bla. Ovaj, do tako nekih čudnih kolekcija žileti. Kolekcija žileta. Ovaj, a mi smo počeli da pravimo kolekciju kolekcija. Znači mi kad god vidimo na Bublje pijaci nešto što je u ogromnom broju, tačno vidite da je neko umro i ostavi za sebe neku kolekciju za koju nisu bili zainteresovani. I onda tako vidite kofer pun raznih žileta. I kao niste do tada uopšte razmišljali o tome, neko tu već se nudi nečiji život. Zamislite, neko je 30-40 godina skupljao tupove žilete, ali mislim, ipak je to ovaj, ne, nekakav ogroman napor. Ovaj, I onda to jednostavno imate zadatak da, da, da preuzmete se, gde, gde se to nalazi. Dobro, a šta je poenta priče? Poenta priče nije samo da dođete do te kolekcije, da se pravite važni kako ste za malo para kupili milijone, ne znam, nego da nešto to sad vratite u javnost, da, da stavite pred nečije oči. Mislim, jednostavno, te fioke pune nečega, ne vidim da nečemu služe ako vi nemate poriv da to podelite sa nekim. Eto, masa tih kolekcionara nije spremna. Znači ja, eto kažem, poznajem 200 razno raznih frikova koji skupljaju sve i svašta. I jako bi bilo zanimljivo artikulisati izložbu koja bi mogla da, da se useli u galeriju, muzeju. Mislim, to su manje više male muzejske zbirke. Znate, kad nešto broji hiljade komada i kada je
filtrirano, pa onda kroz vreme to je trajalo ne znam koliko, to je mala muzejska zbirka, mislim. Da, malo ima i velikih, ali te ljude vi ne možete naterati da oni izađu iz svoje sobe, iz svog načina razmišljanja, iz svog, iz svog sveta, znači ne poznaju uopšte mogućnost da se to sa nekim podeli i da se publikuje, da se... Da, ali je onda sad tu razlika gde je muzejska, kad je muzejska, te male muzejske zbirke, da, koje se na drugačiji način sagledavaju, strikto u skladu sa vremenom, sa okolnostima u kojima se jeli istražuje da su nastale. Da. Dok je ova vrsta kolekcionarenja u stvari zašto je savremena umetnost i zašto je to umetnost, jer nije kolekcionarenje radi puko kolekcionarenje, da, nego je zaista zalazi u sve one diskursi kojima se koji karakterišu savremenu umetnost, ali osim tih nekih osnovnih tokova apropriacije, kolekcioniranja, da li je koliko je to, kako se predstavlja, na koji način. S druge strane imamo tu svi ovi radovi, bez obzira, Perić je, morala sam da ovo kažem, samo je u ovim objašnjenjima govori u stvari o nastanku, o procesu na koji je nastao jedan rad, ovo raslojavanje, ovo više slojeva, da, više kao princip, a u suštini sve ovo na kraju posjeduje jednu likovnost koju ne možemo da likovnost koju, bez obzira na taj neki koncept, na način na koji se, znači, postoji ta vrsta onog diskursa koji karakteriše u stvari tu likovnu i savremenu umetnost, bez obzira što ovo nema nikakve veze sa, recimo, tradicionalnim poimanjem umetnosti i slikarstva. Pa evo, da dodam nešto, dakle, ja kad sam studirao, mislim sad da ne bude sam sebe da hvalim, moji profesori su mene smatrali najboljim studentom u klasi, na upisu sam imao najviše bodova ikada na fakultetu primenjenih umetnosti, mislim to je sve arhivirano, možda se pogleda. Znači niko nije imao 99,8 bodova na prijemnom ispitu do dan danas, nema veze sa to. Dakle, ja sam svoj deo posla naučio od tradicionalnog i jednostavno iz nekog inata, odnosno postavio sam pitanje sebi, dobro, šta ću ja sad raditi, da budem dobar crtač i da prodajem crteže i grafike. Ne znam, da li se to baš u životu radi. I počeo sam da eksperimentišem, znači još kao grafičar, eto, rekao sam sa tim dokumentarnim pločama. Mislim, kada biste jednu dasku, kuhinsku dasku za sečanje, kada biste nju otisnuli, mislim, ljudi možda ni ne znaju da može to da se otisne, ništa ko od drvore se ponaša. Dakle, otisnete i svaki onaj zarez koji je nekad nož tuda prošao, vi ćete ga dobiti u negativu. Počeo sam da štampam gramofonske ploče, sve i svašta, dobro. I onda sam otišao u instalacije, u ready-made, u objekte, video, fotografiju, druge stvari. Jednostavno, ja sam želeo da pronađem neku formu kako ja da neku ideju prezentujem, da budem ja zadovoljena, da nađem i publiku koja će biti zadovoljena. Naravno, uvijek ćete naći te nekakve mrkude koji kažu, dobra, šta je sad ovde umetnost, pun zid Mickey Mouse. I kad smo trebali da idemo na Venecijansko bijenale, Miloš Tomić i ja, ne znali smo, mislim, jedan od drugoga, onda je bilo, jako zluradih, pečat je prednjačio u tome, te neke kvazi, patriotske snage su našle, kao pa neće valjda sad američki miš da predstavlja Srbiju kao sad ne znam šta. I stvarno taj obračun sa takvim budalama ja ovo što nisam našao za shodno da javno uradim. Šta je ono što hoću da vam ispričam? Dakle, te igračke, taj Mickey Mouse je recimo nešto što čime sam se ja igrao. Dakle, to je bilo najnormalnija stvar da vi težite da imate Mickey Mouse, bio je poznat, mislim, na tržištu je vredno proko igrate Gamma.
ovaj, to je statistika Amerikanaca. Dakle, hiljade fotografija ozbiljnih ljudi koji poziraju sa Mickey Mouse-om. To je, znači, tamo 28. kad se je pojavio Steamboat Willie, to je bilo prestižno imati poznatu ličnost u sebe koja nije realna nego je fiktivna. Ali Niš to ima, kako bi rekao, ogromnu popularnost. I sad, ta igračka, konkretno taj gubeni Mickey Mouse sa rukama u džepovima, to je Visaka Zagreb proizvodila po licenciji Walt Disneya i igračka iz 68. Znači ja pamtim još i posjedujem svog Mickey Mouse-a koji je bio stari, ali pronaći 500 komada Mickey Mouse-a iz 68. samo po sebi je projekat. Znači vi sad imate milion dolara, vi nemate gde da odete i da kažete hoću da kupim 500 Mickey Mouse-a iz 68. godine. Znači kad odete u antikvarijat, postoji jedan, eventualno dva komada i tu priča prestaje. Znači u Americi, ono kad sam pokazao fotografiju, 500 Mickey Mouse, znači vilica im se odvalila. To tamo ima vrednost, nema što je shvatiti. A ja sam ih kupovao put zašto, ali 20 godina je to trajalo. I sada vi to kad okačite na zid, pod nekim uglom je svaki Mickey Mouse, nema veze, pravi neki pater, znači ceo zid je pun toga, to je otišlo u Veneciju. A verujte, znači dva Francuza koji imaju galeriju u Parizu su došli do zida, ovak prvo su gledali iz daljina, mislim ja kako sam snimao diskretno publiku i radove, ja baš njih sam zapazio. Sad vidim oni nešto čavrljaju na francuskom, ja nemam pravno francuski, ovo Milica zna dobro, ali ona nije bila tu, i gledaju iz daljine, pa prilaze, i onda kao nešto pitaju i onda im pokažu na mene, ovi što čuje, kao ja sam autor, tako. I onda oni meni na francuskom, kao da mi ne znam, i onda kao na nekom lošem engleskom i oni i ja krenu, pričam, kaže, pa ovi Mickey Mouse-i nisu novi. Ja kažem, ne, vidi se kao grickani su, izlizani su, šarani su, guma je propala na razne načine, ispucala ovako, onako. I oni gledaju kao, pa mi stojimo pred spomenikom. Kažem da, da, baš pred spomenikom. Znači, uopšte mi je veselo. Vi imate generaciju koja je rasuta po svetu. Znači, pola ih, ja to sa svojoj generacije kažem, moja generacija je pola van zemlje, pola pod zemlje. Znači, pola generacije je otišlo od droge i od rata i od stresa i od čega već bolesti, a pola je otišlo u Australiju, Novi Zeland, Kanadu i da ne napravim te sve. A je li da se u kuće? Pa, privremeno. I uglavnom, ko odbaci svoju igračku? Dakle, ja svog Mickey Mouse-a ili bilo koju igračku iz detinjstva prišao na bedu, ne bi dao ni zašto na svetu, neko možda mi sada nudi ne znam koje pare, rekao čoveče, to je moj autentično, takav više ne mogu da nađem, mogu da nađem stotinu drugačijih, ali ovo je moj s kojim sam se igrao. Znači, vi se ne ratosiljate omiljene igračke tek tako. Znači, ko je to radio? Pa to su ostavljali ljudi koji nisu mogli to da ponesu sa sobom. Znači, meni je 90-ih, srce se pokidalo, ja sam išao po kućama i snimao stanove gde ljudi su me molili, znaju da sam fotograf, molili su me da im snimim kako izgleda soba pre nego počnu da rasturaju sve, da rasprodaju knjige, da ovo je ne znam šta. Ostaje klavir na kraju, koji niko nije mogao da odnese nigde, do Beča da ne bi mogli odneti. Znači, to sve zbog tog overweighta što plaćate svaki kilogram koji pređe preko prtljaga dozvoljene granice. Vi ostavljate stvari, cele biblioteke, cele klavire, igračke, sve i svašta što ne možete platiti. Znači, svaki taj dete imalo jednu jedinu igračku, niste imali 200 Mickey Mouse-a, mislim. Tako. Imali ste možda više Mickey Mouse-a na različite modele. Tako da, kad pogledate to, i 68. igračka je svakome tada bila omiljena i zbog raznoraznih razloga je ta igračka završila na bublje pijaci. I vi je kupujete i onda celu tu akumulaciju okačite. Znači, Francuzi koji nikad videli mene, nemaju pojma šta je Zagreb, Biserka, znaju za Mickey Mouse-a, nemaju pojma da su da i Jugoslavia imala licencu za proizvodnju. Znači, ništa ne znaju o tome, oni su stali, gledali,
čime iskustvo umetničko, mislim, ne znam kako sve, ali oni su zapaljeni bili jer oni stoje ispred spomenika, kažem pravo, mislim. To je ono što je ovaj rat. Nije to kao sad, ne znam, dubavi fotograf iz Švajcarske me tera da stanem ispred rada, on sad radi za Italijane nešto, neki ovaj, prikaz, ne znam šta. I kaže, ej, ajde stani ovako, ruke stavi i kao da sme se. Ja kažem, čoveče, bre, si normalno, mislim, stojimo ovde pored spomenika, ti kao, nije mu jasno kako je spomenik. Oni mi tu. Sad se nešto čudi i ovaj, eto, vidite kako je, bez obzira gde živite, ili stvari prepoznate ili ne prepoznate, mislim, nema veze.